Voditelj Srđan Predojević stavio tačku na svoj odnos sa koleginicom, prijateljicom i kumom Jovanom Joksimović nakon što je bez njegovog znanja odustala od zajedničke tužbe protiv TV Prva i tajno potpisala sporazumni raskid ugovora i tako sebi obezbedila otpremninu. Naime, kako Alo saznaje, Srđana je Jovanin gest veoma razočarao i naljutio, a voditelj već duže od mesec dana ne razgovara sa svojom kumom. Osim što ga razočarao njen postupak, Srđana je navodno veoma pogodili to što je njegov kum Željko Joksimović inspirisao i podržao Jovanu da radi za leđa svog bliskog saradnika. Kada su Jovan i Srđan dobili otkaz od TV Prva, dogovorili su se da će se držati zajedno. Podneli su tužbu protiv svog bivšeg poslodavca, a ideja im je bila da svoje voditeljske karijere nastave zajedno. To je bio logičan potez, tim pre što zajedno rade 15 godina, a osim prijateljstva i kolegijalnosti vezuje ih i činjenica da su se okumili. Bili su kućni prijatelji, porodično su odlazili na odmore i zbog toga je Srđan teško doživeo Jovaninu izjavu. Kaže na početku razgovora za Alo izvor blizak voditeljskom paru i objašnjava da je Srđan posljednji saznao za ono što je uradila njegova kuma. Sve do trenutka dok je Jovana nije pozvala da počne da radi na televiziji svoga supruga, Srđan nije znao šta je Joksimovićeva uradila. Bilo mu je čudno što mu je ponudila platu od 1.500 evra budući da su na TV Prva oboje mesečno zarađivali po 10.000. Ljubazno joj se zahvalio na ponudi, a ubrzo je dobio obaveštenje da je Joksimovićeva odustala od tužbe. U prvi mah nije znao zbog čega, a kada je saznao, malo je reći da se razočara u svoju kumu. Priče naš izvor je objašnjava da je Predojević prekinuo svaku komunikaciju sa bračnim parom Joksimović. Srđan već duže od mesec dana ne razgovara sa Jovanom. Sa pravom se naljutio na nju jer se osetio izdanim od strane najbližeg saradnika. Jednostavno nije dovodio u sumnju da će njih dvoje zajedno sudski rešiti sve svoje poslovne sporove sa bivšim poslodavcem. Umesto toga, desilo se to da se Jovana nagodila sa televizijom i da je za to dobila dobre pare. Možda ga Jovanin gest ne bi toliko razočarao da se iza njega nije krio čist finansijski interes, kaže na kraju razgovora izvor za Alo.